Bukvalno se udvaraju tako što baci ključeve od auta na sto. Hoćeš, nećeš, ne moraš, ima ko hoće. Prosto ne stignu da te upoznaju. Naravno, gledaju te to površinski kroz izgled. Ne dopru ni do tvoje duše, ni srca. I nervira me zato što se obraćaju putem Instagrama. Ej, čao, kako si? Jeba bi te, lepa si. Ja ne mogu sa takvim muškarcem da komuniciram, zato što to u startu otpada, jer prosto ne znam na što bi se svela ta komunikacija. Mene je mama učila još sa 5 godina da čitam, da pišem, da se školujem, da se obrazujem, da treniram, da držim do sebe, da vodim račun o izgledu, da se zdravo hranim, da pazim šta pričam, da čitam silne knjige i onda ja sad treba da odgovorim na poruke i jebobite. Šta ja tu treba da odgovorim? Ta poruka je pritom poslata random na 75 adresa i sad ja kao treba da se upecam. Ne, budite originalni, budite otvoreni. Većina tih ljudi koji me prate na Instagramu sretne me na ulici, sklone pogled, nikada se ne jave. Prema tome, ako mi dozvoliš, apropo